Tek sada se ponovo pojavio na malim ekranima. Među gostima na jednoj od žurki u prvoj sezoni Zadruge bio je muzičar Darko Vlajić, koji je tada na imanju Šimanovcima došao zajedno sa folk pevačicom Vesnom Zmijanac. Ovaj pevač se protekle subote pojavio u Zvezdanom Granda, ali ne u ulozi takmičara, već u ulozi podrške svoje supruge Ane. Od kada je bio u Zadruzi do sada promenio imidž i malo se ugojio. Inače, pomenuta žurka na kojoj je gostovao Darko ostala je upamćena po velikom skandalu. On je tada imao sukob i sa Lunom Đegani i sa Saškom Karan. Luna Đegani je izmislila da sam ja muvao. Ja sam oženjen muškarac i da nisam, nikada me ona ne bi zanimala. Ja sam samo nju pozvao da plešemo i ništa više. Ona je napravila dramu zbog toga kada je ugledala Slobu da je došao. Mislim da se ona folira pred njim da ne pije, zato je to uradila. U tom trenutku je bila pijana i izmislila je da sam je muvao da bi otišla sa žurke, što uopšte nije bilo tačno, rekao je Darko tad.